Ajmo jedan poljubac. Mariš, ovo, poljubac, jedan, da, da! Da, nemoj se deraš poljubac. Evo, može poljubac, jedan. E, stidi se. Bravo. Super. Hvala. Ćao. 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 Nemoj da ti se. Nije, moramo da idemo kod vreme, ne možemo mnogo. Sako. Evo, kratko. Može kratko. Sako. Sa vaša protivina. Ha. Ajde. Marko, Marko. Ajde, samo mi kratko. Evo ti tu. Ajde, Luna, ajmo od početka. Kako si, kako se osjećaš? Super sam, dobro se osjećam. Boravila sam se koliko toliko. Malo onako se onako teško krećem, pošto je u carski red bio na kraju, našto se skomplikovalo. Ali bitno je da sam dobro, da sam srećna, idem kući, dobila sam bebu. I emotivna sam. Kako je biti majka? Kakav ti je bio osjećaj prvi put kad su ti je doneli? Najlepši mogući, to ne može da se opiše, to je naš sredo. Što ne može da se opiše? Ovo su suza radosnice, nemojte da mislim. Ja sam baš onako pod adrenalinom i srećna sam ja čekat će ime kući da slegnu utisci i eto da budem s Markom i sa porodicom. Jesi čuli, ko te čeka kući? Svi koji trebaju, tako da to je to. Eto, moram da idem s onom kući. Čija ti je najdraža ovako? Pa, ne, od svih. Nema tu najdržu, to je... A reci mi, od koga očekuješ tad najveću pomoć, da su bakije kod kuće da pomognu ipak sad prve dane? Svi će da pomažu, naravno, hoću najviše se trudim da Marko i ja radimo onako, da radimo zajedno i da budemo zajedno, da radimo za kako treba, da ne bude ono kao, ne znam, više jedno, više drugo, mislim da treba da učestvujemo oboje u tome, da na bebe bude dobro, da bude sa kako treba. Jeste li vežbali da budete roditelji? Pa nismo, to se ne vežba, to proradi samo, tako da to je. Kažu da mi je lično Marka, ali povukla nešto na tebe. Za sad ništa, sve na njega. Da li ti malo upošli? Pa ja sam, da. Ja sam malo sam upošljena jer ne znam šta me pao. Čeka me novi život i sve, ali... Ne mogu da pričam, ono sam... Da, Luna, reci nam samo, pošto je ipak bilo komplikacija, malo jesi se brinula, kako je na porođaju prosto? Malo sam se brinula, ali imala sam odlične doktora koji su vodili računa o meni, hvala im puno, Jurašići su najbolji, evo ti putem ih pozdravljam. I to je to, moram da idem, ljudi nije mi dobro, bruće mi, ali hormone mi da zvala. Hvala.